Ajmo, ozbiljno, ozbiljno. Partija se zove ozbiljno. Da. Ajme, koči bre. Da, da. Evo ti šta ja radim. Noob. A nema ni jedna granata. Noob. Gle kako promašim bre, jebem ti mate. Jao bre! Samo neće ti dati frag. Meni odgovara. Čovek je nevjerovatno. Jao bre. Taktika. Pa da, samo taktika. Jao, bože, ali... Ne, čoveke, struja, moćna.
Ne, ne, ne. A kako bre? 5 minute warning. Ej. Vrati se vam. Ja nisam za help. Noob. Penti sranje bre. Koliko te mege? Nešto on čeka! Pa zna... Kaj je ovo brat? Seriš, nenormalno. Uši, aj. A jes, ti možete super duper slušali, znam da ćeš me čuti. Gledaj ovo kako tu, tu ko pička neka. Ej, smo rekli da igramo ozbiljno, šta sad? Da. A, da. Jao. E bre! Nijedna plazma se ne pojede, nijedna plazma. Ajde zdravo zvoni, odlučno. Ne! Wow. Ej, lepi, našao. Uključio si čisto tu struju, a? Nisam uključio. Nema da se sveriš. Wow. Gle kako se sveri, tek ono vidi. Ma da. Ja s ovim roketom kao da prvi put igram. Yo. Should I not scoot you in there? Well. 1 minute warning. Jel čekaš, a no? Jo, za malo ljubiš? Jel... Ne, mega! Ej! Daj, vrati! Ej! Nema toga!
To je ta ozbiljna.